U prostorijama Narodne biblioteke Janko Veselinović u Bogatiću održana je promocija dvobroja štampanog izdanja književnog časopisa Suština poetike. U organizaciji Udruženja poetskih stvaralaca iz Glušaca, ljubitelji lepe pisane reči u adekvatnom ambijentu bili su u prilici da čuju prozu, aforizme i poeziju kojoj je ovaj časopis prvenstveno namenjen. Volim što vas vidim u ovom broju, uvek to volim da naglasim kad nam gostuju neki pisci, pesnici, potpuno je nebitno kad imamo goste i kad se odazove veliki broj ljudi. Pogotovo volim da vidim kad je taj broj ljudi potpuno nepoznat i da su to sveža i nova lica. Tako da bih vas pozdravila još jednom, neću da dužim, ovo je 59. po redu časopis Suština poetike, petogodišnji jubilej. Kada je počeo časopis, ovaj broj, odnosno prvi časopis i prva uvodna reč urednikova, obećanje njegovo, ovim časopisom pokušat ćemo nekako da vratimo književnosti, pesnika pesniku, a sve zajedno čitaocima. Da li ćemo u tome uspeti, pokazat će vreme ili upornost grupe autora okupljenih na ideji suština poetike. Data reč da li je ispunjena. 5 godina je period dovoljan da zastanemo i pogledamo u retrovizor da bismo sagledali suštinu književnog časopisa Suština poetike. Ljudi priznate pisane reči i zapisane misli. Nemamo urednike poznavala kvaliteta, a dobre čitaoce i ljubitelje poezije nije lako prevariti i poturiti im savršenu, ali praznu pesmu bez emocije na mature, bio to makar i stih. Siguran da je na pravom putu nastavlja usavršavanje, zahvaljujući sve većem broju autora koji mu poveravaju svoje pesme. Pesnici su, kratko rečeno, teški ljudi. Uostalom, nije tek tako nastao izraz pesnička duša. Gde su nam prozne duše? U pesnicima živi jedna duša koja osjeća i proživljava stvarnost na poseban način, vrlo intenzivno i burno. To su jedini ljudi kojima se oprašta sujeta. Volite ih i u njihovom besu i mračnim tunelima samospoznaje i spoznaje sveta, jer bez toga ne bi bilo stihova koji su promerali granice književne umetnosti. Gledajući druge časopise, da ovo sam pomislio kako u tim časopisima nema mnogo prostora za ljude koji nisu afirmisani i da bi trebalo napraviti neki časopis gde bi ljudi koji počinju da pišu, mladi ili ljudi koji pišu duže vremena, a nisu imali šansu da to objavljaju negde, da napravim takav časopis. To sam počeo sam, napravio sam to stidljivo, pa sam onako držao jedan dan, dva, gledao samo ja to na kompjuteru, da bih onda podelio konačno na Facebooku, u tom Facebooku famozom da ni njega možda mi ne bismo danas ni bili ovde. Suštini poetike, ona ne sadrži samo poeziju, ima proze, ima kritike, osvrta, eseja. Da. Prve šanse, svi smo dobili prvu šansu u ovom časopisu. Ona je možda jedan od krivaca zašto smo mi ovde. Ona me je prva pa je ubedila da se ja možda pesnik. Jedino možda. Jedino možda. Ne, ne, ja sam tako zamišljao možda pesnik. Ti si me ubedila da to jesam. I bila je uvek to moja podrška. A ja nikako nju nisam mogao da ubedim da to što ona piše da ne ide odaje, pa onda u prvom broju sam je naterao, pošto nisam imao mnogo materijala za objavljivanje, da objavila, poslala mi priču jednu, pa će sad njen sin Marko, koji inače je pesnik, pročitati deo te priče. Ja bih jedno da svima poželim dobro veče i da kažem jedno veliko hvala našem pesniku sa velikim P, a sada ću pročitati jedan deo od mamine te priče. Dvorišta, uglavnom prazna, najčešće zapuštena. Po
koja starica sedi na nahirenoj klupi, kraj kapije nekadašnjeg domazluka, čkilji, gleda ko prolazi. Nema šta drugo, nema kud, nema kome, nema se. Pred jednom kućom, zastakljena veranda, hitnjaste zavesice, unutra caruje ogromna palma. Pomislim kako je ta draga žena, pre mnogo godina, kada je videla more, ponela seme kući, valja se dati život svemu. Palma je ponosni podsjetnik na drugačije podneblje, na ono vreme kada se moglo, imalo s kim, a i kome, bogme i kuda ići. Sred kadifica, muškatli, pokoje Georgine u hladu šljive, palma postoji i živi, sama sebi dovoljna. Hranjena sećanjem, upornim begom od ovde, sada i ništa. Tajnost. Smrt je vlažna zemlja i na njoj lišće. O sunce što talasajući nebo brujiš, osjaj taj prelaz puki u nebiće, da mračnost ljudsku uzburkanu gušiš. Pod kamenom tupim živi vreme, ali čuti pred njim utihla praznina i plimskim zvukom opija breme, zvezdani plato, sećanja, ramina. Neke će od nas okružiti reč, s njim se kožom podmiruje strah, kad žica ljudska više ne zna reći, da svakde isti živimo krah i da jedan živi čovek i drugog nigde nema, bio bi dovoljan dovoljan. Prvo htjela da čestitam uredniku jubilarni peti rođendan časopisa. Trebalo je upornosti, snage i znanja, tehničkog i književnog, da časopis opstane 5 godina i da dođe do štampanog izdanja. Meni je zaista čast biti večeras ovdje i radila sam radosno za časopis, pisala sam radosno jer spomenuli ste prvu šansu. U suštini poetike su prvi put u prvim brojima objavljene pesme moje čerke Marije Kanović. Njoj to jeste bio podstrek. Objavljene su moje pesme i priče i uz upornost urednika, uz vrednovanje da to što ja pišem vredi. Teti sam poklonila moje 2 zbirke. Ima tu malo mačve. Kako? U prvoj zbirci je recenzija Anđelkova, a u drugoj zbirci su, mi smo svi duhovno jedno, ali eto, geografski se pomalo ponekad delimo, ima mačve i tu sam, jedna tematska celina u drugoj zbirci je posvećena pesnicima koje posebno cenim. I tu su pesme posvećene Bori Simiću i Anđelku Zablačanskom. Dirnula me svest o smrti Bori Simića i napisala sam pesmu. Napisala sam pesmu prijatelju koji je krivač što sam ja danas pesnikinja. I napisala sam jednu pesmu koja je omaš na Anđelkovu pesmu. Tako će možda nekom biti zanimljivo. A sad ću da pročitam pesmu Vido i plava godnica. Ona je pisana kao omaž na stihove Milutina Vojića. Spojite galije carske u ime svesne pošte, klizite tihim hodom, opelo drži kako ne vide nebo jošte nad ovom svetom vodom. Milutin Vojić, plava godnica. Tihuju jonske dubine plave, vekim tajnama kosti sviju, naroda hrabrog časne zastave i sponosnih rana za Srbiju. U istoriju su krvlju tkani, divovi koje sloboda pamti, uče, bori se, istraj i gini, za slobodu otadžbine plamti. Drago mi je što sam večeras ovdje u mojoj mačvi. Hvala i čestitam uredniku i na upornosti, i na vrednoći, i na predanom i kvalitetnom radu. 5 godina nije malo, časopisi se osnivaju i gase, ali suština poetike
već 5 godina istrajava i čestite mi na ovom štampanom izdanju i na prelepom izboru i stvaralaštva i nas saradnika i pisaca koji su objavljivali. Akcenat je večeras bio na mladima, a eto, ovdje su i mnogi afirmisani objavljivali. Priključila sam se časopisu ne samo zbog Mačve, mada je to bilo onako, da kažem, meni, možda u mom srcu najbliže, nego zaista zbog književnosti i zbog kvaliteta časopisa. I drago mi je što me urednik, eto, da tako kažem, učinio mi tu čast, pa me je stavio među članove kolegijuma časopisa, što je za mene izuzetno i čast i zadovoljstvo. Članice našeg uredništva Jelena Višić, po mom sudu, jedne od možda najtalentovanije pesnike mlađe generacije za decu, inače živi u Banja Luci i član je udruženja književnika Republike Srpske, Slava Izbora. Ima dve, možda ću ja čak prvi čitati. Pričala mi Crvenka. Ne volju da izmišljam ili nešto tome slično, znajte, ova Crvenka popričala meni lično. Skakujući stazom šumskom, koji do sad mnogo puta, krenula je do bakica, a ne da kroz šumu luta. Korpici kolačići, iznad glave lišće šum. Sa svih strana ptice crkut, ovdje onda cvetni žbun. A jagode tek dozrele, šapući u jedan glas, crvenka lepotice, skreni s puta, probaj nas. Mislila se hoće neće, mogla bi i vuka svesti, ali ko još je čuo da vuk jagodice voli jesti? I baš nikog ne ugledam, sam dva zeca u prolazu, pa se srećno s jagodama vratila na šumsku stazu. Kad na stazi gledaj čuda, ko još to da očekuje, stoji vuk u crnom vraku i vučici namiguje. A i ona sva u belom, niti šta vidi, niti čuje. Lepezom se samo hladi i šapicom odmahuje. Moja zamisao je da spajam detinjstvo koje ostavlja na nas veliki trag u životu i na naše razmišljanja, na dela, na...